Kakšen misliš, da je Janez Janša zasebno kot človek? Za mene je v redu človek. Čisto u redu je. Normalan človek koji mi je IT. Nećemo ni narobe z njim. Zoki ima svoje fantazije. Kakšne fantazije? On se neki izmišljuje, to je njegova Slovenija, njegova Ljubljana. Ne maram ga preveć. Zoki je pa ne. On Milan Kučan je klasa za sebe. On je as na asima. Klasa za sebe, as na asima? As za asa. Čisto u redu oba. Ja? Res. Slišao sam da Vilik hodi okrug. Ja? Po tistim hripčkima, kam se penje, ne vem. Svi smo ljudi. Svak ima pravice doživljenja.